Tragedija velika, polomi, samo smo čuli da se puklo, polomilo se, svi su popadali duž čitave rijeke, većina je bila pribrana da se uhvati za sajlu i tako su bili dugo u vodi, ali dosta ovi naši momci, vozači, ovi naši što nas vode i popovi, svi su skočili u vodu da spasu koliko mogu. Vozači su heroji. Vozači, svaka im čast, i momci, oni se štedili. To je bio sekund, jedan gledaš kako pada. Pada i u ljudi u vodu i vozači skaču, oba dvojica su stvarno heroji ovi naši. A mi smo, nas vi smo na ulici da stopiramo. Učin da nas pogaze autom, zato što je krivina. Znate kako, sad žamor, ljudi prelaze, jedni idu prije, svi smo, znači, skupa dva busa su se pomiješala, jedna grupa, vidim, već da je prešla, druga ide, jedna baka kaže, gluvo, bilo sine, ja neću tamo, ja u šalima, ja ću, reko, vas za ruku držat, ne sluteći, otpuštena atmosfera. I odjednom samo čuješ, znači, ne znam, ni u filmu, ne može tako da se snimi, jer ovo je nešto što morate biti očevidac. Ja kad sam vidjela da je se sve to prelomilo u jednoj sekundi i nastaje jauci, ja sam samo počela vrištim, okrenula glavu i kontam da ne mogu dole skočiti jer ne znam dobro ni da plivam. Pretrčala sam ulicu kad me auto nije udarilo da zaustavi momka koji je zaista nam pomogao i razvoj, onda uz pomoć njega sam pozvala hitnu pomoć i brzo su došli. I desilo se šta se desilo, most star preko 50-60 godina u lošem stanju, njih je mnogo bilo na mostu i desilo se to što se desilo. Za sad, kaže, ima dve utopljenice, dve žene su izvadili iz vode i sad sređuju spiskove da vidi da nije još neko nastradao.